put prema meteorologiji krenuo jako rano, što dečaških dana, kad sam bio dete, sam se fascinirao svim tim pojama koje su vezane za atmosferu, kišom, toplotom, snegom. Znao sam, ostati noću budem čekajući da se nešto bitno desi, što ja znam, iščekujem da će da se desi. I kako je vreme prolazilo, kako sam ja postao stariji, ta neka strast prema meteorologiji se polako pretvorila neku vrstu navike, ljubavi i ušao sam polako u nauku. Prvo preko knjiga koje sam nabavio iz biblioteke, kasnije preko interneta i tako sam od toga nekog dečačkog zaljubljenja u meteorologiju došao do toga da se time bavim kao svojim, jel da, amaterskim zanimanjem. Meteorologija je jako dinamična nauka. To što vi napišete danas, već sutra može da bude drugačije, može čak za pola sata da bude drugačije. I mislim da je zapravo jako bitna ta sistematizacija, kad vi stalno ste u tom priči, pratite što se dešava i morate onda stalno biti aktuelni sa događajima koji se jako često na pola sata, sat vremena menjaju. Osmatranje neba je nešto što je nezamenljivo. Svi ti informatički sistemi, sve je to divno i bez toga se prognoza danas ne može zamisliti, ali kad vi izađete i pogledate u nebo, ja opet mogu da prepoznam oblake, mogu da prepoznam kojom brzinom se kreću, koji tip oblaka najavljuje određeno vreme, tako da svakako recimo kada bude sad, recimo najavljuje se neko nevreme popodne, ja izađem da procenim kako to nebo izgleda meni, deluje li to kao da hoće ili neće, jer ipak je to iskustvo nešto što je nezamenljivo. Ovih dana smo imali situaciju juče, prekjuče, da je na 100 km odavde padala ledena kiša, a kod nas bilo što je 15 stepeni, pa onda je ovde zahladilo, to je nešto što je za nas sve veliki izazov. I onda je naravno zbog toga, nije to sad kao da volimo, ali je taj izazov koji to pruža svakako nešto što je za nas jako bitno. Kad ste pomenuli đake, jako mnogo njihovi roditelje me prati, ne znajući uopšte da sam ja njihov profesor. Mislim, to sam nekom momentu slučajno u učionici kao, ja pa vaš tata ili mama prati vaše prognoze. Tako da to je nešto što je počelo postepeno, a sad posljednjih godinu dana je zapravo već jako često. Kad sam se upoznao sa mojim tadašnjim suprugom, išli smo u šetnji, pitala će padati kiša, ja sam onako rekao, ma ne, neće. Jedan smo obe pokisli. To je bilo naše recimo drugo upoznavanje i dan danas mi spominja ono kad smo išli da se šetnje, ja ti rekao, neće biti kiša, a mi pokisli. Tako da to se dešava, mislim, koliko god da informatika napred, ja sam duboko ubeđen da neće postojati ni jedan matematički, ni bilo kakav model koji će moći da pročita atmosferu potpuno. To je možda čak i dobro neku ruku, jer mislim da priroda treba da sačuva neki deo, što se kaže, samo za nju, a ne da sad mi budemo, sad će kiša početi 10.33 i padaće do toliko i toliko. Jako volim pse, volim životinje generalno i supruga, ja radimo socijalizaciju pasa, eto, to mi je hobi, znači pse sa ulice koje budu spašeni, prihvatamo, socijalizujemo kod nas pola godine, godinu dana, malo ih vratimo k sebi, oni glavno budu bolesni i uplašeni. Kad se stabilizuju, idu dalje na usvajanje, eto, to je nešto što mi je hobi, jedan od tih pasa je umeđu vremenu i usvojen, to je bilo prošle godine, vreme COVID-a, nije bilo moguće usvajanje u Americi da je trebalo biti i tako se je ostala kod nas, tako da to mi je nekako dnevni hobi uz meteorologiju, šetanje kuca i igranje s njima i tako.